Muzičar skoro po rođenju, glumac po talentu, penzioner po zakonu i Don Kihot iz uverenja. Bodu smo našli na setu, od pozorišta odmara i čeka neka bolja vremena za koja se nada da ipak nisu prošla. I za razliku od mnogih koji se uporno nameću, Boda je za sve koji ga znaju prava i velika legenda. Često zakazuješ snimanja sa tim nekim likovima kao što sam ja na setu? Ne, pa dobro, bilo je planirano da budemo na nekom drugom mjestu, ali produžilo se malkice, 2-3 dana, pa rekao ajde da... Ali dobro, zanimljivo je što. Ne, nije, ja uvolim ovo. Meni to odmah nekako budi potpuno drugi u vizuru. I sad, da. Znaš, odmah me povuče da pričam o nečem drugom sa tobom. Pa ću odmah da te pitam to što sam ti rekla kad sam te videla. To je, znači, nismo se dugo videli, to je jedno. A drugo, koga bre ti sad kao ti penzioner? Pa mislim... Pa mislim penzioner. Pa te nađem na setu, ne nađem te pored reke. Pa dobro, pa... Pa može da bude zato što imam želju, a i zato što moram. Pa sad, ajde. Ne, kombinacija je u pitanju, ali pre svega moja želja da i dalje. Generalno, za nas ne postoji penzija. Mislim, taj neki klasičan, postoje retki slučajevi, ljudi koji su rešili, neće više, gotovo. Naporno im je sve, ja još uvijek imam neku energiju, pa eto. Ne. Dobro, Don Kihot onda ili Sancho Panza? Da. Pa Don Kihot, ali odličan šlagvort. Ima pet, boga mi, možda i šesta godina kako smo, baš Bane Zaremski, ja i reditelj Ilija Gajica, s kojim smo radili filmove odlične za nije to školski program, to je obrazovni program RTS-a o našim muzičkim velikanima. On je napravio odličnu priču, posljednji Don Kihot. Priču o nama u ovom vremenu, o dvojici glumaca koje igraju u predstavi Don Kihot. I kad ja, kao nosilac te uloge, dobijem neku ponudu od upravnika da igram neki bezvezni komedija, kažem, ne dolazi u obzir. Upravnik kaže, dobio si Don Kihot, ovo moraš da igraš. Ja kažem, neću, posvađamo se, dođe do igrom slučaja mog padani stepenice, onesvestim se. Inače, šlem moj je jedna šerpa. Kad se probudim, ja se budim kao Don Kihot i počinjem da govorim stih u stihu. Ovi pokušavaju, čekaj, nemoj, pa nisi ti, ne. To smo snimili prvi 25 minuta. To je no budget projekat nas trojice i dvoje, troje ljudi iz tehnike kako se kad pokupimo, kad imamo vremena. I evo radimo već peta, šesta godina i zarekli smo se da, naravno, ukoliko nas zdravlje bude poslužilo, to istrajemo do kraja. Susreće se sa svim problemima, ne samo administracije, nego svega što nas okružuje i vrlo odgovara fenomenalno. Zaista, to je onako remek delo. Don Kihot je tako štivo da i, nažalost, uvijek aktualno. Ali, eto, Don Kihot. Znači, nije bilo slučajno to što smo te vidjeli jednom prilikom na ulici u tom kostimu. E, pa to je to. Ne odustaješ? Ne. Ali mi smo slikali upravo scenu kada on izlazi iz pozorišta i pokušava da krene sve fino i, naravno, štampa to iskoristi, Boda Linković poveo proteste i sve. Ali nema mene, naravno. Vi niste mogli da znate da će u tom trenutku biti toliko ljudi u Beogradu na ulici? Da. A bilo je iz istih razloga. Jest. I među njima su bili neki Don Kihoti. Jest. I ti si među njima kao pravi Don Kihot. I dobro, sad ja tebe pitam, koliko puta si zapravo bio neko ko je razočaran?
Pa sad već, kako bih rekao... Ili je to postalo prirodno stanje? Pa to je pre. Prvih dva, tri puta je onako baš bilo jao. Onda shvatim da dobro, ajde, ali probat ću malo ovako sad. Ajde da vidimo, ali prosto jeste trajno stanje. Nažalost, trajno stanje. Trajno, a? Pa šta ćemo sad? Pa ništa, idemo dalje. Pa toliko ima vetrenjače, to strašno. Je li ima? Ba ima. E, ali pazi da ti kažem, i Sančo Panse su nam postale malo drugačije. Jesu. S tim što mi također imamo tu neku sklonost da sve naše probleme znamo lepo da fokusiramo i da za sve naše nedaće okrivimo jednog ili dvojicu. Ne uzimajući u obzir da postoji i neki procenat naše odgovornosti, naše krivice, i ako tu ne uradimo kao prvi korak, teško da možemo da očekujemo da će neko drugi. Zašto bi neko drugi na kraju krajeva imao razumevanja za nas ako mi sami nemamo? E, malo pre smo pričali o transparentnosti, s obzirom na to da smo imali te neke ipak revolucionarne trenutke, neke bliske revolucionarne trenutke u našim životima, posebno u nekim našim generacijama. Pa možda ove mlađe generacije to nisu ni doživele, pa bi možda bilo i valjalo. Oni rastu u ovom vremenu i osjećaju i oni, imaju i oni problema naravno, ali njima nekako te naše priče malo izgledaju onako, što je problem kad ja mogu ovo, mogu ono. Dobro, svako vreme ostaje u sjećanju vršnjaka svojih kao vremena, pa jest, to je to. Ali kad se setimo tog vremena i sad ti kažeš, sećaš se, to je bila jedna fantastična reč, koja je, čini mi se, bila, ono, počinjalo se i završavalo svaka rečenica, otprilike u tom postrevolucionarnom periodu. Sve mora biti očigledno, mora biti transparentno, mora sve da se vidi, mora sve da se proveri. Da. Odjedno mi postajemo ljudi koji smo željni te transparentnosti. Da. I šta je sad transparentno, a šta nije? Jel smo tome težili? Pa da, ali sama transparentnost sama po sebi ništa ne znači. Ne znači baš nešto mnogo. Ona mora da ima za posljedicu, odnosno ona je u stvari treba da bude negde okolnost koja nam omogućava da zaista možemo procenimo da li su stvari u redu, da li se pomeraju na pravi način ili ne. Ne, mi prosto se zadovoljavamo samo konstatacijom da evo mi to znamo i to je tako. A ovi koji ne obraćaju mnogu pažnju na to su čak napravili taj ustupak i rekli dobro, u redu, jer vi to hoćete. Dobro, evo mi to radimo tako. I ništa. Dakle, imam poštenih ljudi? Ima. Je li ovo neki znak kad vi na poštenje svi ovako reagujete? Da, bome, da. Poštenje? Da, nemoj poštenje. Nemoj to je teško. Ne. Skupa reč. Je li skupa reč poštenje? Ili je i ona pojeftinila? Pa zato što, mislim, svaka preterana upotreba, mi smo uradili jednu stvar koja je katastrofala. To je da smo toliko izbagatelisali reči da bili kao, ima tu par pojmova koji više nemaju, koji su onako bez ikakvog značaja. Poštenje, iskrenost, patriotizam, to neću joj priči. To je stvari koje ne znači. Ima, ja lično mislim da ovde se preteraju u tome. Ima nekih delova gde živi i neki narod nama blizak i sve. Recimo, ja kad odem u Banja Luku i ja čujem ljude koji vrlo vode računa šta izgovaraju i zašto i kada i kako i trude se da to što oni govore ima neko realno pokreće. Pa šta treba, to se kaže, može. Unapred znamo da to ne mora da bude tako uopšte. Ali ja sam sad čula bar od jednog čoveka, a veruj mi, nisi bio tu, čekali smo te, od svih ljudi koji su se našli na setu danas, bilo ih je dosta, različitih generacija, kažu Boda, ma Boda legenda. A legenda?
A legenda? Jel se ipak zna ko su legende? Opet zavisi kako za koga i ko i šta i kako. To legenda mene uvijek malo uči da sam bio. Dobro, oni kažu živa legenda. Živa legenda, ma, mislim, živa legenda. Dobro, to je... Pa dobro, ja prosto se ponašam onako i zaista se trudim da što je moguće više, pre svega sebi, a to se onda vjerovatno reflektuje i na druge ljude, radim tako da ne stvaram probleme pre svega sebi, pa onda samim tim i drugima. I to deluje onako... To bi sad izgleda kao legendarno. Pa dobro, pa moguće da je to ljudima čudno. Da, ne znam, ali to tako. A kakva je razlika sad kad pogledaš ili uopšte tome razmišljaš između Bode Rode i Bode Ninkovića? Je li ima razlike? Pa ja mislim da sam se isto ne... Ja mislim da nema razlike što se mene lično tiče, mog nekog ličnog unutrašnjeg. A kad odeš u Smederevo? Pa dobro, tamo mada... situacija takva da imam još uvijek dosta tamo ljudi koje znam i sve, ali mnogo se to izmenilo, nažalost. Mnogo mojih ljudi, čak moje generacije, pa čak i mlađih više nema. Pokojni su, nažalost. Tako da... Ne, znaju, vole ljudi, vole, evo ga naš Smederevac, evo ove, ono je bravo, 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 dobro, lepo mi je. Zaista, ne možemo, mi se trudimo, evo, kad su premijere sve, pa stavljamo crveni tepih. U redu, to je sve u redu, ali, kako bih rekao, ja ne mislim da je to nešto što je nužno da bi se projekat o kome se radi, prezentovao i sve. To se na zapadu radi iz vrlo jasnih razloga. To je sve pokriveno ekonomskim porivom, da se napravi čitava priča, da se napravi i oni uspevaju u tome i prave, to je velika industrija sve. Mi nemamo to, mi treba se zadovoljimo time da budemo u prilici da uradimo nešto što je kvalitetno, što je dobro, a možemo da uradimo, ja sam siguran. Samo moramo da se oslobodimo te neke sujete, to da ja, samo ja, a on nema pojme ili svaki pokušaj kod nas, pre svega kad je film u pitanju i veliki podvig, kad se ovdje uradi film, kad uspe da od početka do kraja dođe i da stigne pred publiku, to treba da se nagradi, pa bio on bolji ili lošiji, to je samo po sebi uspjeh, jer mi nemamo sistem, ne postoji sistem, tamo postoji industrija i to... I oni prave komercijalne filmove i ovakve, onakve, ali ima i vrlo kvalitetnih, umetničkih, sve. Ali to je sistem za koji se zna. Ovdje kod nas, ko uspe da izgura, taj je potrošio dosta zdravlja, taj je... Tu nije toliko novac u pitanju. Novac je neophodan jer je to skupa igračka, ali više se čovjek potroši iznutra nego što... Mnogo mi cenimo taj novac. Kod nas je... Je li previše? Je li previše cenimo? Ili ne cenimo novac? Pa ja mislim da neopravdano mnogo cenimo novac. Ne cenimo, nego mislimo i dajemo mu važnost. Sve se svodi u stvari na meru. To je neki, zaista, to sam kroz ove godine iskristalisao kod sebe i meni je to nekako najvažnija stvar. Mera u životu, mera. Ali pogledaj, kako onda objašnjavaš tu stravičnu nemeru i razmeru? Crno, belo, nema ni jedne nijanse sivog u svemu. Pa evo i sad, tu smo, mi radimo, ti sad radiš jednu priču koja je tako bezazlena. Znaš, prije kao Partizan, Zvezda. Da. Ako sad izuzmemo novac, a više ne možemo da ga izuzmemo, pošto je on postao transparentan. I sad otprilike mi to radimo, pa šta nam možete. Dođemo do toga da nema pomirenja. Dakle, ti pogledaj, imaš na sve strane, mi se po svačemu delimo. Evo, pričamo dan posle premijere filma koji si napravio.
već svi imaju utisak, stav o tome šta se dešavalo, da li su četnici, da li su partizani. A najjači utisak imaju oni koji još nisu vidjeli film. Oni imaju kristalno jasan utisak. To je nevjerovatno. Pa ne znam, to je taj usud. To je to usud ili ipak neko ume to lepo da iskoristi? I zloupotrebi ako je to... Prvo je ovo drugo, a i to hrani ovo prvo. To je sigurno. Ali zašto onda bar javno ne govorimo to pravim imenom? Kako to da oni koji transparentno pričaju o nepoštenju su toliko glasni, a mi ćutimo, a mi što eto pričamo o nečemu što bi možda moglo da nas pomiri, pa u jednom nekom veku postanemo neko drugi, bolji, plemenitiji, mi negdje ćutimo. Pa tu može pojedinac da istrči, ali onda je laka meta. A mi nemamo, ja ne znam zbog čega nemamo, to je, kažem malo, nemamo tu mogućnost, a osnova je neka sabornost da se skupimo oko jedne stvari. Mi odma idemo na 12 tema i to apsolutno onemogućava bilo kakav rezultat. Oko jedne osnovne stvari ne možemo da se skupimo, da svi kažemo, dobro, ja ne mislim da to ne, ali u redu to ćemo prvo da uradimo. Pa ćemo nešto drugo. Ne. Ne znam da je to sujeta, da je to ne. Ne mogu ja daleko od toga da želim sebe da promovišem kao izuzetno poštenog. Ne znam kako, ne. Ali bar toliko tolerantnog da saslušam, da vidim, pa da kažemo dobro. Jer ti misliš ovo, ajmo, idemo ovako. Pa ćemo vidjeti, ako grešimo, dobro, napravit ćemo korekciju, pa idemo na drugu stranu. To je jedini način. Mi stojimo u mestu i stalno pričamo jedno isto. I mi stojimo u mestu ne 10-15, nego stojimo u mestu dosta dugo. Mnogo više od toga. E pa može li onda malo muzika da pomogne? To nema boljeg ventila. Ili nema boljeg ventila? Nema boljeg ventila. Pa čekaj, sad više sviraš ili više igraš? Ne, mislim, rekao si mi pozorište, ne? Pa, pozorište sam malo ostavio. Ne mogu da kažem, stvarno sam se i naigrao i sve. Nisam izgubio ni volju, ni želju. Ali malo sad pokušavam da vidim u kom pravcu ide pozorište. Jer ja sam počeo u nekom drugom vremenu kad je bilo ono što je bilo dovoljno. Naravno, pored eto, ako se to zove talent, pored talenta, da imaš veliku želju i ljubav da se baviš time. To sad nije neki posebno bitan preduslov. Bitno je samo da eto, hoćeš. Pa onda dođeš i meni malo to liči na neku vrstu kancelarijskog posla, a ja to ne mogu da radim. A muzikice, to je ono za društvo u ćošku? Muzikice je tu. To sa bendom trenutno malo stoji, jer smo imali neke mlađe članove koji su se umorili od proba, ali vidjet ćemo, da. Ali radimo, Jovica Tišma, koji inače u posljednjih par mjeseci postao svestan konačno svog talenta i na račun toga dobio par vrlo vrednih nagrada. A s njim se znam od 70... Od Zaječarske gaterijade kad ste pobedili. Od pre toga. I 5 godina pre toga. Znači 74-5. I razumemo se odlično. On piše odlične tekstove. Ja, eto, to. I pravimo jedan autorski projekat muzički koji se zove Le Chanson Primitive. A čekaj, jel možeš samo da mi kažeš koju ste pesmu pevali na toj Zaječarskoj gaterijadi, kao osnovnu, sećaš se ono, to je valjda te tri pesme ste imali da pevate. Jeste, bio je Taksi rock'n'roll, bila je jedna kao omladinsko revolucionarno, to je bilo obavezno. Ja sa tačnog naziva ne mogu, i bio je jedan blues koji ima blues uz. I Pera Zec je bio u žiriju. Pera Zec, onaj Kurtović iz grupe Drugi način i još jedan. Mi smo bili kostimirani potpuno, to je bilo onako šokantno. Bilo nas je 9 na sceni, od toga 6 muzičara. I on se bio kao grumf, ja sam bio kao bokser s nekom kobasnicom izašao.
A to je bila poslednja gitarijada, inače u domu jedna, zaista. Jer... Istina da ste vi u stvari isterali... Pa tako ispalo. Jel taj, jel gitarijadu taj... iz doma Jona. Jest. Zbog revolucionarne pesme ili zbog kostima? Ne, ne, zbog kostima. Jer kad je ušao kapetan koji je bio tu, on je počeo čupa kablove, čovjek nije mogu da veruje. Šta je, odnosno ga jedva sprečio i to se nekako završilo. Mi smo pobedili. Sve, i, ali gitarijada više nije mogla da se održava u domina. Ops je Ops ili je Ops? Ne, Ops je Omladinski pozorišni studio. To je skraćenica i jer taj bend jeste nastao praktično iz pozorišta i jeste kombinacija muzike i pozorišta. I da, jel misliš da život može da bude kao na filmu? Znaš kad kažu, to sam pričala i sa Štimcem, ili ima toga? Znaš kad kažu ljudi, ma dobar mu je taj život, bre, znaš kako živi bre, živi bre ko na filmu živi. Zavisi na koji film misli, ali ako misli na nešto što što ga čini zadovoljnim, srećnim, to su trenuci, ali ono što ga čini zadovoljnim, ono što ga smira, ja mislim da je ovdje ovo je vreme, ovo je takvo ludilo, ovo je takvo ubrzanje da mi više... I tu treba imati razumevanja. Ljudi ne uspevaju da se izmaknu malo, pa da realno. Ja mislim, kad ne bi bilo ovolikog bombardovanja informacijama, svega, ubrzavanju, a za cilj to upravo i jeste da se smanji proces razmišljenja, koji bi nam mnogo pomogao da ipak osmislimo svoj život. A šta vam je potrebno za život, osim zdravlja, koje je neophodno? To je neka smirenost, to je nešto što da prosto ne, da vam ne fale one najosnovnije stvari, a vi svojom aktivnošću i svojom maštom i svim možete vrlo lepo da doprinesete da taj život bude i kvalitetniji. Sreća dolazi sa zadovoljstvom. Kako se zove film tvog života? Film mog života? A? Sad? Šta ćemo sad? Ovo je iznenađenje. Nisam, pa ni ja kažem... Porodica. Eto, to je film o životu. A da si ti neko? Pa da sam ja neko, ja bih voleo da... Voleo bih da što više ljudi proba da se vrati nedeljnim ručkovima i da se vrati veri, ne u smislu onog fanatičnog, već ono osnovi, jer mi smo izgubili potpuno osjećaj. Čovjek možda veruje u razne stvari, ali mora da ima veru. Ako nema veru, onda nema zašto se uhvati. Baš ti hvala. I tebi. E sad mi, koliko to traje? Koliko vam traje pauza? Sat vremena. Ti nisi jeo. Ja sam na režimu. Jedem ujutru i predveče. I to se vidi, samo da znaš. Vidi se ozbiljno. Pa dobro. Mislim, do duše i u penziji. I zbog toga sam zadovoljno. Do duše i u penziji. I u penziji.